adesso prendiamo il muro al bar. Ah? Tu e Helga. Helga. I počela je utakmica. Inicijativa na dva lopte. Klintera ubiješ. Te ganjam po nju je. Potopati ga. Ajmo, ajmo, liniju. O jebem. E, pa malo, za malo stiš. Došao sa Ratkom. Nije sa Ratkom sa njim, da tu liniju, a co? Nije, nije ti da tako. Sad će mi djeđu oko reče i... Šale ćemo sad doći. Širi ruke, Joco, širi ruke! Igra Relja! Sigurno. Još tamo, ne ometaj mi ovdje. Beži bre, bud normalan je, no, aj bud normalan je. Poslije ću doći tamo. Ajde, ne mogu. Idem ću, odite. No kakve on patike ima je. Pa nove? To ženine. Dobra šansa. Ajde da plakine. Odlično! Daj, Joco! Pazi! Kakio je sudija sudje? Jebo, majd unite vjetar od nečega!
Sam neke tegove i boba. Odmah? A gdje su uvijek je boba? Nije 13 kila. Teraj, teraj! Karton! Kak je usukan, majko. Kako je mali de, sudija? Imaš olovku? Imam kolba. U kolba, a? Što je treba? Treba čovjeku. Pa ne, ne. Što je bilo? Treba? Ne. Ili ne? Ne treba. Golmane, će stolcu, golmane. Ja, višu. Golmane! 2, 2, 3. Ne ometaj golmana. Sunce, ali ti jebim to. Aj, Maco, nabaci je. Oj, Bože. Jače, Aco, bre! Ko po jajima. Na stranu. Vladimire, jesi Vladimire. Evo ga. A, stiže. Pravo, malo kasno. Sad sam ja razine. Hajde! Tek počeo ovo prema. Leđa mala. Ja ću se Aco Vinca. Ne gledaj kuće, ušao sam kasno. Ja pogledam tole dane. Znam ti zbog. Gdje si bio? Nisam radio, to je jutro. Lišca i duva vete. U 6 sati. Pa nisi naliko? Drva. Što je ako ugrejalo je, vem ti. Bravo, Butli! Dva, Kao neka polu kontra i kada moj kako je spolu. Sve, zame. Tu
povredio se. A sudi je evo majka, gdje ne veta rodinče, Grigor na drugo dine. Grigorić bio spravo. A? A vola kaže. Kaž, kaž da zabeležimo. Kec, a? Dobra šansa. Opasno. Nemo jako jebem ti. Gala to! Evo pici! Beži, bre! Kad borne da se kolije svinje, jel? Ajde, će otišu te trenetke. Penal! Ajde, buče, jače, buče! Gdje ste, trojica? Bravo, Granda! Bravo, Matko! Pas, pazi! Ebi! Karton! Ti suvi! Dobro še. U dublju tako nisi da ustati, jeben smrljiva. Dobro je, pici, dobro je. Evo ti sudija mamu, pičku, je čuo trojka? A ti njemu? Ošao! Ošao! Romane! Kukje, Mićan, kad bude krenuo, cijel tima da dobije. Onaj kirurgiju da završi. U noge, tako? O, jebem, ti ne precidi. Otvori, evo ga. Ajde, djede. Sam. Bravo.
će... Gdje si Ćurke? Evo penala, evo penala, ide na penala. Porota! Porota! Offside. Putaj u gol! Tako je, dobro. Zadnji uvod. Za nas krene sad da prokinemo, ali ima još tamo. Uj, okej. Ako ja posle 10 minuta imamo godat, ja. Uj, profesore moj, kako je promesle. Vesu. Ovo se se vrte za kukule. Koji? Svi. Mogu sad, ali da igraju, boreš. Evo je. Glavu! Daj ga jebem joj sunce u pičku. Bravo, Mani. Bravo. Bravo, Renja. Bolje što bacio u Renju, to dečko nije igrao vaka, samo mala kontakcija. Trči dosta. Vasno ojeba, dečko trenirao u boku. Evo, mamo, ovaj kogu. Udvoj ga, Buče, udvoj ga. Slabo, momci su počeli za jebancije, nema i nekog iskustva, ali nisu da kažem... Ko je se ono povredio? Vici, jel? Šta je, prepunio šta? Jel? Ustavit će oni. Sada se vrša, nema šta druga bude ovo. Kanju žepicu, kanju žepicu, tri pocama, da stane na tim palanjem. Da uđe. Dragane, šta misliš kad bi trebao doći? Kad bi mogo doći, tjese? Ja, a ne, i da rad se. Kako sam ja već dao spisak, onaj, ne moram se još dao spisak i da rade. Ne zalej se, ne zalej se. Tako. Idem ja ovaj, pitao čak kad sam da im za lipo, da li ima onaj tamo lipo. Ja. To je dvojstvo da ota neke uznice. Ovo je tu. Nebitno. Dobar ti, Mića. Mane ga prekvalja? Nemo. Dobar je ovako. Šta praviš ti? Vidio sam, vikend ću se vidio. Vidio sam ono malo. Ali šta će biti dole ispod? Je ono dole zatvoren. A bit će neki, a? Rovaj... Kamin. Ka? Kamin. Pa ti samo na Drinu odmah izlazi si jader, tu ima ono... Pa nije, nego to ima skele. Ja. Ima ono jezero. To je vam desno staje. Ja išao sam i on nikud. Davno sam išao. Recenzija u Kajevo ti sebe. Dobra ekipa, ima
ja sam mislio neko možda i nerešeno bude, nije vidio. Bravo. Dobro se. Za Petrovca da naše. Teraj sad. Zavrni je lepo na mjesto. Evo šanse. Odlična. Dobro. Ujebem. Evo ga Novaković. Penal! Gore ladno je. Znaš kako je ladno? Maš kadri, ima 8 bodova. Mi se borimo sa crnom barom. Bravo, no. Dobra lopta, bre. Bravo, Matori. Vidi na lopti. Gde ćeš? Ulazi, jeba. Pičke, vidi. Ne možete, možete. Uvatio sam na stomak, poslije prva dva sata. Nema snage možda. Možda voda. Uvatio opet dva sprinta i opet lesa. Nema snage. Ko se sprema? Kjeri. Lazar. Lazar se sprema. Ima i tamo, ima stanove, ima Stanarevići. Na Đuka. Pa ti nismo prvi smo. Po 13 godina, malo minuta će manje. Zadnji zim. Bravo. A nije mu reći, bre! Malo, pali! A joj, vaka je, evo, mojete, kako on je vidi? To mi suvi, tačno. Evo, Marija. Sudija jeboti, mater, je slud! Aha. Kako on je vidi, ja se sudio. Rešta mi. Pa nemam kila sebe si. Gledaj! Evo, šta padaš sam jeboti? Ja šta daš? Oj se, tebe plaši sudija, jebomal, šalio smo zdravu. Kad ti udario po ove noge, jebomal, mater, jebomal, jednom. Gdje mi liči, nema mi liče. U Beogradu? Nema toga danas u ovoj. Evo, ti znaš ko sve treba da dođe. Probi jacu, daj ga, po zemlji. A nemoj lom. Evo ga. Pa gdje je to, Bog te jebao, bit tu gov. Gledaj! Ruka! Pici. A nije, predah. 20 minuta je, 20 minuta. Jesu grelo, ima jedno 15, pa je nije. Čuskija, si dole, Čuskija! A, z ga ispeko je. Sudija! Kako se dobro na rola vrata je ovdje. Ali imaš u drugim bojama ili
Jel idu plastična ili aluminijska? Aluminijska. Ajde, peć peđicu mi da. Kaj? Peć peđicu mi da. Ja, ja. Ajde, odblokiraj me da te zovem i da pričam. Odblokiram se? Ja sam, ne da te zovem. Nije zanimljivo, a? Pa probaj. Golmane, ćeš kišu bran? Kako je god pokisao je. Ajmo Mičko, izdrži! Otvori, otvori ovdje! No daj da prolazi, vidi. Kako dvojica ispadnu. Aj Reljiću, pa nemoj se sklanjati. Bravo, bravo. Što hoćeš, studiješ, da pokazuješ? Jema, majk, daj Bože, ne znam, vi ste. Treba ga pregledati. Da, to će tebi dati. Ti iz Dizinog uzi u kamionu. Jebo te, Dizin. Kako priča ovaj sud. Dobro šefe, rekao sam da je fao. Prednost. Ništa, ništa ova izgubila. Pa gledamo da bacite sunce, da ti
1-0 u 32. minutu za Drinu. Đuka, imaš ovu šarancu, jebem je mamu u pičku. On se pune, pa broj Pavlo, očekuju se pred... A ja nije pred golom, pred na pojeg golica. Sve dol tamo. Ovo je sudija, treba prekine tamo, da vrati faul. Ovo je svašta, svašta će biti. Aj, Mičku! E, davaj kratak od februar prcao, mate. Mičku, teško je skoči. Nećeš izaći na kapiju, mamu, ti jebem, ja u pičku, ti ustaješ odena nekom. Nećeš izaći na kapiju, majstore. Nećeš izaći, mamu, pevan, ti ćeš odena ustaješ nekom. Ko si ti, majstore? Pa još nisi ni otišao, ustaješ. Joj, kako volim te, jakiše, ej. Jebem ti li isti, mamicu, ja, znaš? Ja dižeš, a? Samo da umro, jedno su. A nije to ništa. Na brzijaku je bilo na lopku, strašno, strašno je bilo. Pa budite malo bezobrazni, jevi ga, igrajte. Ja bom te umro, ja meni ti, mamo, ja u pičku, ne kakav si. Ima gliste, vrlo. Ja pijem, mamo, u pičku, ja, pogotovo je majstor, što ustaje. Ej, hej! Prednost. Ajde, želje, ajde. Igre, pici, bre! Ne može da je kukla, je sve to. Kad ćemo zvuki? Sad treba da prekine. Ajmo, ajmo. Leđa, leđa mala. Ovo listo.
Evo Đuka. Sad će ga zvati svi Glista. Sudija, Glisto. Šta radiš, sudija? Šta ti nije jasno jeboti, mater, žuti ko kuća? Trojka isto, ima tri starta. Ovdje je jedan, to smo još ovdje vlasti. Zaleđe se u pozadnog lice, što to je ovdje, moram da nešto. Sam stavim tamo. Osel? Daj mu još jedan karton, dva jebamo ti ono mater, pičku. Mečko na visini. Ne može tako. Desno. Gledaj gošu. Izbac ga. Tako. Zavrni je iz prve. E, jebem ti. I loptu, tako ja učinu. Namesti. Tišina tamo je, pička. Zalomi ga mali. Ej! Suvi, glisto. Šta ti pričaj, taj desetka celu? Za Dejana da mu udari nešto od parazita. Doći ću, ovaj cujel, ciganče, te tega. I jer on. Nešto jeste. Aj, to, došlo. Thank you.
Marko, bre! Samo da bacim tri lopte na ovog levo, gdje sam u beka i gotovo. Gdje se prekrišam. Utkni si ovako, otvori se. Djetrika. Joj, jebem te život. Aj, brzo sam. Da li će se konja peđa dat gov? A jebem se. Ustani do pičku materinu. Nemoj zadnjom nogom jeboti, mater. Biti sam. Pa gdje zadnjom? Biti sam. Jebote i trener i kumba, evo gola. Vidi ono, ej! Gotovo, gola. A moguće je. Viće, tjede nije počeo zdrija i ima da se to. Nije ništa. Za ti je mater ti jebem. Sapleo se. Pa zakačio za maslačak, dete. Daj mu karton, jebote on. Pa tata ti ne bi se udio. Sio kak i kakar dođe kod nas nikad nas sudi jebao majku pičku. Pa moram pošteno, e moj. Im si odmah žuti kak i nas mjeri. Linija, linija, linija. Tako. Joj, kratko. Ajde, Žedi. Prošle sezone imao pa sad. Leđa, leđa! Sam igrač. Aj, Mićani! Tako je. Pusti! Bravo, golmane! Ako oni istuče, golman nekoga, bit će dobro. Dobra, bre, dobra. Neće je bez. Probaj, probaj! Nije ovaj februar. Ovaj vrati, ovidje vrati, loptu sunce ti jebe. Hajde na opor. Pičku mater, svakog trenutka. Šu napak. Ajmo že kidemo na svoj popu. Ne mogu idemo. Šta ti ide? Krvačan sam pras. E jebo je ti. Šta znaš vas pras? A 115 dan. Ti glaš to i po danima. A, pa tako pičak on gleda. Ja buče, buče! Sam! Sam! Bože, da će pola grata i daj posle. Pa kod probije, evo, maj.
Nosi, nosi, nosi. Najmoj nogi. A dobar je i on je školovan je vežba. Koji put, Vojko, Vojko? Pa kak to jebot? Pa peti put, Vojko, jebot. Pa peti put, ej. Jeli bre, jebem li to. Kak to vadi? Pa peti put, alo. Neću staro. Jevo te sunce, u pič pa je sleba jeo. Ne, on treba visoka da ide. Joj, kontra na ovo. A on mi skoče. Široko pici, široko! Aj pici, ajde! Edi puču! Dobra, dobra. Čuvaj. Aj tu padni sad je. Nemo žacu je imao. Imao je. Dobro je. Ajde! Pa na gol ga hoće. Daj svira više hoće idem popom nešto. Sprinter, kođa svira veli sjebe. Ovo je bilo da počeo evo tamo. Ovo je. Kako je sati, da nisi? 10, 12, ajmo idem. Neću idem, idem. A deć? Idem sad. Ko? Koji? Intermezzo, da živi, znaš. E, nemoj ti. A to ti rođak? Leđa! Sigurno, Mičko. Sigurno, sigurno. Leđa, Buče, leđa. Vrati. Ej, deče, februar. Viđo! Časa, ej! Lijepo! Ej, moj sudi! Sreći. Faul, faul, ja šta je? Ja šta je? Faul, igaj! Igaj, pali! Tu je, pici! Ej, do kurac, kada bi gledali. I sad svira Rutska. Ao, Juka, smo sali od pravo u ovom. Morat će izgleda, ali... Vreme je da svira penal, jebo, svoj mater. Sad je najbolje, pred kraj. Ali nema ko da puca. Tako da svira, kad je mogu duše sve. Ovo, nema ko da padne. Ali nema ko da i ne puca. Neko sam, neko vrista sam. Ajmo negdje, na penal je najbolje. Odlično, evo. Dobra, dobra. Oma, ne mrda. Beš sad! U gloste, evo. Maj, po zemlji šuta. Kraj. Kraj prvog poluvremena. Ide se početkom drugog.